Ovo pokazuje da je 2016. godina za Pirot, pirotsku privredu i pirotske preduzetnike bila uspešna godina. Pirot je mala geografska sredina, ali pokazujemo da imamo i snage i smelosti da možemo da se pojavimo i u delu energetike, i u delu poljoprivrede, prerađivačke industrije. To govori da imamo i pametne i vredne ljude, samo treba to popularisati i ići u pravcu daljeg razvoja i privlačenja ka Pirotu. Takođe, želim da kažem da smo mi verovatno sada u 2016. godini odabir opšteg udruženja privrednika Pirota, a nadam se da će još veći odabir biti za 2017. godinu. Hvala vam i prijatno.